Svi koji su zainteresovani da u vreme tešnjarskih večeri izlože svoju robu moraju podneti zahteve turističkoj organizaciji Valjevo i to do subote 9. avgusta. U subotu će se zahtevi moći predavati u infocentru koji se nalazi ispred zgrade opštine. Besplatno korišćenje tezgi rezervisano je za stare zanate, a za sve ostale cena će biti 2000 dinara za svih 9 dana trajanja manifestacije. Na 28. tešnjarskim večerima izlagači neće moći samostalno da biraju mesto gde će postavljati tezge. O tome će odlučivati arhitekta iz gradske direkcije. Ne mogu postavljati svoje tezge. Biće postavljene tezge saveta. Savet odlučuje o tome. Čak je angažovan i arhitekta iz direkcije. Tako da će arhitekta odlučiti o tome gde će se tezge postaviti. Biće novih 11 drvenih tezgi i iz poleta smo uzeli 15. Prednost u dobijanju tezgi imaće stari zanati, a za ostale u vreme 9 dana trajanja tešnjarskih večeri cena tezgi biće 2000 dinara. Nema prednost neko, već arhitekta odlučuje o tome. Znači, biće narodna radinost, možda će oni imati neku prednost, to su u stvari zanati, stari, koji su i vezani za tešnjar i za tešnjarske večeri, znači izložba proizvoda starih zanata i onda i drugi mogu, mi primamo zahteve sve do subote, u subotu će se zahtevi predavati u infocentru u našoj suvenirnici ispred zgrade grad Valjeva. Za sada oni koji ne budu oslobođeni, a to će biti stari zanati, po ugovoru o donaciji plaćat će 2000 dinara. Naplata korišćenja tezgi uvedena je ove godine zbog elementarne nepogode od 15. maja, zbog čega se i tešnjarske večeri ove godine finansiraju iz donatorskih sredstava, rekla je Dragica Čanković, direktor turističke organizacije Valjevo. Kako će besplatno korišćenje tezgi imati izlagači starih zanata, odluka o tome šta će se podrazumevati pod starim zanatima biće doneta u ponedeljak kada će i zainteresovani o tome biti obavešteni od strane turističke organizacije Valjevo. Čekamo odluku. Šta je to stari zanat i bit će nabrojeno, tako da u ponedeljak će ponovo biti ne savet, ali nas troje četvoro, bit će znači odluka, po toj odluci ćemo mi po odluci reći šta je stari zanat i šta su to proizvodi koji su oslobođeni od plaćanja mesta na tešnjarskim večeri. Do subote se mogu prijaviti i predati zahtev ko hoće da izlaže proizvode svoje na tešnjarskim večerima do subote, a mi ćemo od ponedeljka obavestiti sve ko je dobio mesto i gde će imati mesto u tešnjaru. I mi ćemo ih pozvati i reći gde je ko dobio mesto, onda mi odštampamo, zalepimo na tezgi, svi će znati gde stoje. Ove godine tezge će biti nameštene tako da ne smete ljudima koji u tešnjaru imaju lokale. Prosto mi ćemo malo tezge pomeriti da ne smetaju i njima, jer oni ljudi rade godinu dana, a ovo traje nedelju dana. Samo malo strpljenja i s jedne i s druge strane, na obostrano zadovoljstvo se reši problem. Prodavcima će na raspolaganju biti oko 30 tezgi. Inače, bina će ove godine zbog majskih poplava biti postavljena kod Centra za kulturu. Turistička organizacija Valjeva izdala je i brošuru sa svim kulturnim manifestacijama koje se održavaju tokom godine.